Dobar dan, dragi gledalci. Danas ćemo govoriti o tome kako se ljudi zaljubljuju i zašto se ljudi zaljubljuju. Šta je to zaljubljivanje i šta je to biti zaljubljen? Kada uzmemo u obzir da je čovek jedna celina, jedna dosta složena celina, ali sa svojim vrlinama, a takođe i nedostacima. Znači, nije ni jedan čovek idealan, nije savršen. Uvek mu nešto fali da bi bio savršen. I kad sretne neku osobu, potencijalnog partnera ili partnerku, koja mu se naravno fizički svidi, onda, kad se upozna, onda vidi neke osobine, zapazi neke osobine koju taj partner ili partnerka ima. I u toku upoznavanja iskristališe se situacija da li taj partner ili partnerka njemu odgovara ili ne, ili više ili manje. Šta u stvari čovek traži? Traži ono što mu nedostaje. Recimo primer, niska devojka, izrazito niska devojka, će uglavnom gledati muškarce koji su vrlo visoki. Zašto? Zato što njoj nedostaje visina, da bi bila u tom takozvanom mainstreamu. Mainstream znači glavni tok. Znači, ljudi koji su u mainstreamu, oni su uobičajeni, znači neki prosečni ljudi. Uglavnom se teži da se bude u tom nekom proseku, recimo u nekom gornjem delu proseka. Ekstremi nisu poželjni. Ako je neko ekstremno visok, sad recimo muškarac koji je 2 metra i 25 cm, on baš nije nešto mnogo poželjen kod suprotnog pola, zato što je previsok. Takođe, muškarac od, ne znam, 170 ili 165, ni on nije nešto mnogo poželjen, jer je ispod proseka sa visinom. Takođe i kod žena isto. I sad, ta žena koja je izrazito niska, ona traži visokog muškarca da bi u nekom proseku, kad se oni, da kažem, pod znacima navoda upare i eventualno njihovo potomstvo bi bilo onda uprosečeno, bilo bi u tom mainstreamu. Jer ljudi su društvena bića i ljudi ne vole da se izdvajaju mnogo, da mnogo štrče, jer će onda biti izvrgnuti na neki način ruglu, osudi od strane ostale većine ljudi. Znači, ekstremi nisu baš poželjni. U nekim slučajevima, recimo u slučajevima kad je neko ekstremno bogat, to jeste poželjno, ali neko je ekstremno pametan ili šta ja znam, ali uvek ti ekstremi, čak i u pozitivnom smislu, mogu da pate od osude ljudi zato što su drugačiji. Zato što štrče, zato što se izdvajaju, sve ono što štrči prvo je na udaru. Tako da ne valja mnogo štrčati. Uglavnom, najbolja je, što kažu, zlatna sredina ili nešto malo iznad proseka. Ili neki, recimo, onaj viši deo proseka, gornja polovina proseka. To je ono čemu se teži. I sad, kad vi sretnete nekog, ne zaljubljujete se vi u njega zato što je on kvalitetan samo, nego zato što vama nešto fali. Vi se osjećate nedorečeno, osjećate se da imate neke nedostatke i vi želite na nesvesnom nivou te nedostatke da popunite. Evo vidite sad ovu moju ruku, kad stavim ovako, obe ruke, one su komplementarne, one se uklapaju. E tako se uklapaju partner i partnerka. Oni se uklapaju. Ono što jednom fali,
onaj drugi ima i obrnuto. I kad se uklope, stvaraju savršenu celinu. To je taj neki ideal, stvaranje savršene celine. Još je bilo, čini mi se, u grčkoj mitologiji, ispravite me ako grešim, pojam anima i animus. Kao legenda kaže, bilo je jedno savršeno biće, pa ih je Bog je to biće prepolovio na dve polovine, mušku i žensku, i onda se oni večito traže, anima i animus. I svaki muškarac ima neku svoju animu, muškarac kao animus, negde u svetu, koja je njegova savršena polovina, i obrnuto, svaka anima, odnosno žena, ima svog animusa koji je njena savršena polovina. I to je znači, u nekom teorijskom smislu, u simboličkom smislu, večito traženje savršenog partnera. Jer mi nismo savršeni i tražimo neke osobine koje mi nemamo, a partner ima. Ako je, recimo, muškarac povučen, introvertan, on će tražiti možda malo energičniju ženu. Zato što će ga ona nadopuniti. To se zove nadopunjavanje. I šta se sad dešava kod zaljubljenosti? Vi kad upoznate nekog, taj možda ima izrazite kvalitete i da se vi zaljubite zato što smatrate da je on kvalitetniji od vas. A možete i da nisko vrednujete sebe, pa bilo ko za kog mislite da je iole kvalitetniji od vas, ili vam se samo učini u tom trenutku upoznavanja i udvaranja, recimo u tom nekom periodu, vi ćete biti prijemčivi da se zaljubite. To se zove takozvani emotivni vakum. Pogotovo ako ste izašli iz neke veze gde je vaš ego povređen, gde je vaš ego pao dole. Šta je ego? Ego je sistem vrednosti koji ste vi izgradili da bi opstali. Znači, morate da štitite sebe. Ego je sopstveno ja. I vi se brinete oko tog ega kao o biser u školjci. Znači, vi se brinete oko njega, gradite ga, zaštićujete ga, i ljudi ne vole da im se povredi ego. Da im neko kaže da nisu dovoljno dobri, da nisu dovoljno kvalitetni. To jako ljude boli i to je sujeta. Znači, ljudi moraju da rade na tome da prevaziđu egoizam, egocentričnost. Ljudi su izrazito egocentrični i izraziti egoisti. Znači, da nema ega, ne bi bilo ni čovečanstva. Jer ego je u stvari jedan mehanizam za odbranu sobstvenog ja. I sada kada se vi upoznate sa nekom osobom, ili ste vi solidno kvalitetni, ali ta osoba je još kvalitetnija od vas, i vi vidite tu neki benefit. Vi vidite da ćete tu profitirati ako se uparite s tom osobom. Kažem, uparite ako uđete u vezu ili eventualno ako imate potomstvo i to. Vi ćete profitirati jer ćete sa svojom nekom uloženom energijom, vi mislite da ćete dobiti više energije od njega zato što je on kvalitetniji. Ili ako smatrate da ste izrazito iz neke veze, ako ste izašli i izrazito ste deprimirani, vaš ego je jako down, odnosno nisko, iole prihvatljiva osoba koja prva koja vam naiđe, vi ćete prihvatiti i jednostavno kao prilepak, kao parazit ćete se prilepiti na nju. Zašto? Zato što ste pali u nivou energije posle te neke veze, i pošto ste deprimirani, treba da se zakačite za nekog da mu pijete energiju. To se zove energetski vampirizam. I znači, vi ste u nekom emotivnom vakumu, bilo ko da vam naiđe, vi ćete se zalepiti za njega. I to čak više prelazi granice normale. U takvim slučajima to je već psihopatologija. Ako ste izašli iz neke veze, ako ste deprimirani zbog nečega
Šta treba da radite? Treba da radite na sebi. Ne da trčite u novu vezu i da se zalepite za nekog, da se zaljubite. Da se zaljubite. Nego da radite na sebi, da ojačate sebe, da ojačate svoj ego i onda na ravnopravnoj osnovi da nađete partnera koji je sličan vama. Jer ako je partner izrazito kvalitetniji od vas, neće ta veza uspeti. Ako ste vi izrazito kvalitetniji od partnera, i to na duge staze neće uspeti. Biće kratko nešto da se malo zabavite, ali na duge staze to ne uspeva. Obično uspevaju veze gde su partneri otprilike ravnopravni. I šta je u stvari zaljubljenost? Zaljubljenost u neku osobu ili u nešto je idealizovanje te osobe. Zaljubljenost je na neki način poniženje. Mnogi se neće složiti sa mnom, ali kad budete malo razmislili posle ovog videa, vidjet ćete da sam u pravu. Zaljubljenost je na neki način poniženje. Jednostavno, ko drži do sebe, do svoje ličnosti, ako je zaljubljen u neku osobu, on se stavlja u podređeni položaj u odnosu na tu osobu. To je kao da ste vi sluga nekom gospodaru. E sad, to ima svoju cenu. Šta i kako. Vi jednostavno, kao da ste našli posao sluge kod nekog gospodara, taj gospodar se brine o vama, daje vam platu, vi tamo živite na njegovom imanju, ali morate da ga slušate, da izvršavate njegove naredbe. Znači, vi nemate više svoje ja. Ali zato ne morate ni mozak da opterećujete. Gospodar opterećuje mozak i misli za vas. Ali vi gubite oslonac pod nogama, vi se oslanjate mnogo na njega, on, kad mu dosadite, on se izmiče, a vi padate. To je vrlo, vrlo jednostavno. Znači, zaljubljenost je jednako glupost, je jednako poniženje, je jednako nekad i ludilo. Ali i ovi koji se zaljubljuju i koji su u potčinjenom položaju, i oni su filisteri, da kažem, na neki način. Zašto? Pa zato što kad primete da je neka osoba dosta kvalitetnija od njih i da je na neki način ni ne zaslužuju, oni pošto po to hoće da budu s tom osobom, zato što smatraju da će uzeti mnogo više nego što daju. Jer ta osoba je mnogo kvalitetnija i može mnogo više da im pruži nego što oni sami mogu da daju toj osobi. Eto, o tome se radi. Znači, zaljubljenost nije normalno stanje i ne može dugo da traje. Ono je lepo dok je uzvraćeno. Zaljubljenost je lepa dok je uzvraćena iz druge strane, dok mi mislimo da je uzvraćena. Međutim, kad to prestane, kad ta osoba ode, vaš ego ponovo pada. Pada na nižu razinu, na niži nivo nego što je bio. I vi se osjećate veoma, veoma loše. Zašto? Pa zato što nemate oslonac u samom sebi. Znači, morate imati oslonac u samom sebi. Da ste sami sebi vredni, da nađete u čemu ste superiorni u odnosu na druge ljudi, na većinu drugih ljudi. Neko je u muzici, neko je u priči, neko je u sportu, neko je u fizičkom izgledu, neko je finansijski. Koncentrišite se na jednu stvar u kojoj ste dobri, za koju imate talenta i radite na tome. I budite u toj stvari ekspert, budite, da kažemo, top u tom segmentu i vidjet ćete kako će drugi ljudi to da cene. Znači, vi morate, da bi bili bitni drugim ljudima, da bi nahranili svoj ego, da bi on porastao, vi morate biti superiorni u nekom segmentu u odnosu na druge ljude. Ne možete biti superiorni u svim segmentima. Tražite ono za što ste talentovani. I onda ćete vidjeti kako će vas ljudi tražiti. Tražit će vaše društvo, tražit će vašu energiju. Zašto? Zato što će se oni osjećati inferiorno u odnosu na vas onda. Samo se radi o tome, kao u životinskom svetu, ko je sposobniji, ko je jači, ko ima veću energiju. Radi se samo o energiji. Ko će kome više da uzme energije?
samo razmena energije. Bilo to seksualna energija, emotivna energija, finansijska, u smislu novac, novac je isto energija, intelektualna energija, zabava, sve se vrti oko neke koristi. Na prvi pogled vam to sad izgleda malo banalno, ali kad malo dublje razmislite, tako je. Sve se vrti oko neke koristi. Vi, kad hoćete da budete s nekim koji je kvalitetniji od vas, vi gledate vašu korist. On, ako i misli da je superiorniji od vas, i on gleda neku korist, eto malo da se zabavi, možda mu je dosadno. Možda je on bogat, pa gledate tu materijalnu korist, možda ste vi bogati, ali ne izgledate baš dobro, a on izgleda jako dobro, a nije bogat, pa će onda vidi neku korist. Možda ste vi pametni, ne izgledate dobro, ali ste pametni, pa on, a on možda nije toliko. Pa u tome, šlepajući se uz vas, hoće nekako da nadomesti to, taj intelektualni segment. Znači, sve se vrti oko neke koristi. A u stvari, u principu, sve je energija. Da li će on vama više da uzme energije ili vi njemu? Znači, zaljubljenost jednostavno je neko stanje koje čovjeku crpi energiju. Vi mislite da ćete dobiti energiju od njega, a u stvari on crpi vama. A vi na neki način njemu crpite. I zaljubljenost ne može dugo da traje. Pogotovo ako je jednostrana. Znači, vi se onda više iscrpljujete nego ta druga osoba i to će da vas košta mnogo, mnogo energije. Znači, radite na sebi, budite racionalni. Znam da je to sad glava, mozak protiv srca, ali ljubav i zaljubljenost je lepa ako je uzvraćena. Međutim, ako nije uzvraćena ili kad se završi, onda je jako bolna. Pa sad vi razmislite šta vam se više isplati. Da uđete u nešto par meseci da vam bude kao u raju, a poslije toga kad izađete da budete kao u paklu. Ili da budete na distanci, da kontrolišete situaciju, ne druge. Vi ne možete kontrolisati druge. Ili barem ne u velikoj meri. Ali možete kontrolisati sebe. Međutim, kontrolisati sebe je u stvari najteže. Vi ne možete promeniti vašu okolinu. Nikako. Teško. Vi ne možete promeniti svet, okruženje. Ali možete raditi na sebi da doživljavate to što se dešava oko vas na drugi način. Ne doživljavate to tragično. Naprimjer, neko kad vidi pacova, strese se, znači ne zna gde je, ne može da podnese recimo. A neko kad vidi pacova ne uzbudi se uopšte. Zato što je racionalno obradio da je relativno bezopasna životinja. Drugo je stvar sad kad vidite tigra, tigar će vas napasti i pojesti, to je u 90% slučajeva tačno. Ali recimo jedan miš ili pacov ili pauk mali koji je bezopasan, tu je mnogo manje opasnosti, realno nema potrebe da se plašite. Znači, sve zavisi kako ko šta doživljava. Sve je to u vašoj glavi. Nemate vi uticaja. Ono što je van vaše kože, van vas, to vam je spoljna sredina. Samo ono što je unutra i samo ono što je u vašem mozgu, to možete da kontrolišete. I čitav svet koji doživljavate, da kažemo 99% je subjektivni doživljaj, a 1% je realnost. Znači, vi ne znate šta je stvarno realnost. Realnost za vas je samo ono što vi mislite da je realnost. Eto, toliko o zaljubljenosti. Pazite kad se zaljubljujete i u koga se zaljubljujete i da li vam se isplati da se zaljubljujete. A u nekom od narednih videa pričat ćemo, ako se već zaljubite, pa krene u lošem smeru, kako onda to da prevaziđete. Eto, toliko za ovaj put. Ako vam se video svideo, lajkujte, delite, prijavite se na moj kanal i vidimo se nekom sledećom prilikom. Prijatno!